Teyze, teyze, teyze. Teyze, teyze, teyze. Sen de Epa, gospodine, što ste bežali, bežali ste. Čemu se ovom ovom, a? Aj sad ti meni lepo, čemu ovo, a? Neće da pričaš, a? Dobro. Ima drugi način. Da li se čujemo, da li se čujemo? Potrebno pojačanje. Ajmo, ruke gore, ruke gore, ruke gore. Tezer. Stani dole, stani dole. Bićeš tezovan. Stani dole. Stani dole, bićeš tezovan. Ruke gore. Ruke gore odmah. Ruke gore odmah. Nisam vas pitao ništa. Pero, ko to nam? E pa pero, nadam se da će se druga, znam. Da sam pero, nisam pero, ja sam kura. E, bejem ti. E!